Ne znam šta ti kažem. Kako je za utehu ova kapitan golman? Kaže da ste bili bolji, da ste ih nadigrali, da je šteta što ispadate iz lige. Međutim, postoji tu u svemu tome još dosta toga što mi Piroćanci ne umemo. Eno ga Tanasko Rajić izgubio, rukometašice će da ispadnu, košarkašice će ispasti. Mi zajedno nemamo jedan pirotski interes da brinemo jedni o drugima. Ti si zvao, došle su učenice ekonomske škole, niko od košarkašica, došli su roditelji, a igrali ste utakmicu u kojoj su tvoja deca, ja ti čestitam, evo ti ruka, odigrali utakmicu, pa 70-30 je bilo. I to prvo poluvreme će se pamtiti. Žao mi je, žao mi je kao da sam u porodici nešto izgubio. Evo tako se osjećam. Fudbal nas je kaznio ovog podneva. Imali smo sve, i igru, i šanse, i taktički opet dobro spremljena utakmica, nadigran protivnik u prvom poluvremenu. Devojke su htjele da daju gol, ja ne mogu tu da im zamerim. Šutirale su prečka, stativa, šanse su se ređale. Preko gola, u golmana. U golmana. Proslavile su golmana. Golman je jedan igrač utakmice. Igrač utakmice i njihov kapiten i najbolji igrač. Od nje i kreće sve. One su imale neki prekid, to je dva prekida, dva gola nam dale maltene na iskustvo. Nama ostaje da se podignemo, da se trgnemo, da vidimo šta i kako dalje. Stvarno mi je krivo. S njima sam 5-6 godina. To su tvoje deca. Tako je. Šteta je velika. Tamo je bio penal. To su sudije. To ne mogu da komentarišem. Možda nije ni bio faul kod prvog gola. Tako je. I ofsajd ovde što je pustio. Nema, ja sam pokušao nešto dobio žuti karton. Ajde to. Neka je njima na... Ne mogu da komentarišem suđenje. Mogu da čestitam i publici i svima vama koji ste došli da podržite ove devojke i koje su dale sve danas od sebe. Igrali smo protiv jedne iskusne ekipe. Tako njima je. Čestitam i želim vam sreću. Ali ste vi, što ide na tvoj odraz, vi ste tehnički i taktički bolja ekipa od njih. Igrate do nogu, pravite prostor, osvajate prostor, kombinujete, imate bolje tehničare u ekipi. Ja slobodno mogu da kažem da smo posle Spartaka tehnički najbolja ekipa. Nastaviti tako. Sve će to da dođe na naplatu. Mi moramo da radimo. Nemoj da gubiš vreme. Da nemoj da gubiš volju, prav svega. Imaćeš moju punu podršku. Nastavljamo i borit ćemo se. Hvala puno. Samo naprijed. Hvala.